ministar je mogao da čuje samo lepe stvari o našem gradu i da čuje i da vidi i u našem gradu i u samom arhivu, pored ostalih ustanova kulture, obišao i naš arhiv. Predstavili smo mu čime se mi to bavimo, šta su nam dalji planovi, sa kakvim se problemima susrećemo. Pogledao je, ušao je u naše depoje, pregledao je šta čuvamo, na koji način to radimo. Pomoćnica ministra razgovarala je sa mnom o našim projektima koji su trenutno pri ministarstvu, o nekim narednim idejama i veoma sam zadovoljna posetom. Imate i čime da se pohvalite. Tako je. Lepa je zgrada, pretpostavljam da su i dole depoji uređeni. Depoji su uređeni, ali su već tesni, tako da smo eto, razgovarali o tome, o planovima za proširenje, posebno što se tiče depoa. Zaista su utisci izuzetni.